Poštovana potpredsednice Vlade Republike Srbije, dobrodošli u stanicu Batočina. Trenutno se izvode radovi na rekonstrukciji magistralne pruge Lapovo-Kraljevo General Janković. Raportira šef stanice Petrović Saša. Dobrodošli. Značajna je po tome što je bila prva prava srpska državna pruga, jer su sve prethodno radili i upravljali njima koncesionari. Drago mi je da smo danas ovde pred sam kraj, pred završetak rekonstrukcije ove pruge. Drago mi je da ćemo 1. oktobra sesti u nove vozove, da će ti vozovi biti opremljeni kao i svi drugi novi vozovi na našoj teritoriji i da ćemo moći građanima Srbije, građanima ovog dela Srbije, da konačno damo ono što po meni su trebali da imaju već i prethodnih 20-30 godina, a to je moderna železnica, modern voz, voz koji će ići prosečnom brzinom 100 km na sat. Ali ono što me posebno raduje, to je da je rekonstrukciju ovde radilo, i to je razlog zašto sam ja danas ovde, rekonstrukciju pre svega radi preduzeće infrastrukture železnice Srbije. Do pre 2 ili 3 godine u železnicama Srbije nije bilo nekih rekonstrukcija. Reći ću vam podatak da je Svetska banka, na primer, pre nekoliko godina uradila jednu veliku studiju o našoj srpskoj železnici i rekla da su srpske železnice izgubile 2,5 investiciona ciklusa. U prevodu to znači da su srpske železnice izgubile 40 godina svog razvoja. Tako je izgledalo 2014. godine. Nije bilo rekonstrukcija. U godinama pre 2014. nula pruga, dakle, rekonstruisano na teritoriji Republike Srbije. Svi su zaboravili na železnicu i svi su smatrali da železnica prosto i ne postoji u Srbiji, što je zaista i bio slučaj. Zaključno sa sledećom godinom, 2020. godinom, na teritoriji Republike Srbije mi ćemo završiti rekonstrukciju blizu 800 km regionalnih pruga. To je velika stvar. Jedno je koridor 10 koji mi radimo i jedno je brza pruga koju radimo i koju ćemo konačno imati, dakle, u ovom delu Evrope kao brzu prugu Beograd-Budimpešta. Ali jednako su važne, kao kod autoputeva, jedno je autoput, ali su jednako važni regionalni putevi. Tako i ovde, jednako su važne regionalne pruge, jer omogućavaju ljudima jedan bolji kvalitet života, a zato postojimo ovde da učinimo sve da ljudi imaju bolji kvalitet života. 11 miliona evra je uloženo u rekonstrukciju ove pruge, plus 4 miliona evra u saniranje klizišta. To je novac koji je obezbedila Vlada Republike Srbije, odnosno infrastruktura železnice. Nastavit će se sledeće godine sa rekonstrukcijom deonice Kragujevac-Kraljevo. Mislim da je to jednako važno i mislim da će to i tekako pomoći, dakle, razvoju i, kao što sam rekla, kvalitetu života u ovom delu Srbije. Naravno da to nije sve. Ono što ovaj deo Srbije očekuje, to je svakako završetak deonice puta Kragujevac-Batočina. Ovde iza mene su i Drobnjak i državni sekretar ministarstva. Njihov zadatak je da to bude gotovo do marta sledeće godine. I treća važna stvar jeste da se radi projektno-tehnička dokumentacija za deonicu koja će ići od Kragujevca do Mrčajevaca, odnosno vezivati se za deonicu Preljina-Kraljevo. Što mislim da je jednako važno kao i železnica koju sam pomenula. To su važni infrastrukturni projekti koje mi započinjemo ili završavamo u svim delovima Srbije. Bilo je puno razgovora o tome kako na najbolji način poboljšati povezanost ovog okruga i mislim da su ovo pravi načini.